Ekonomski prosperitet koji je Srbija postigla u poslednjih nekoliko godina posledica je ozbiljne i odgovorne politike koju je kreirao i sprovodio predsednik Aleksandar Vučić. Odlučnost kojom je predsednik Vučić rešavao nagomilane probleme dala je rezultate koji su vidljivi na svakom koraku, od izgradnje autoputeva, pruga, kliničkih centara i bolnica do privlačenja investicija, povećanje zaposlenosti, stabilnog kursa dinara, povratka ugleda Srbije u svetu. Smatramo da je neophodno da nastavimo sa vođenjem odgovorne politike koja će svim građanima Srbije doneti bolji život, a državi napredak na svim poljima. Zbog svega navedenog, Gradski odbor Srpske napredne stranke Sremska Mitrovica veruje da Srbija zaslužuje predsednika kakav je Aleksandar Vučić. Podržavamo njegovu ponovnu kandidaturu. Živela Srbija!